Da bih glasala, moram da dođem na biračko mesto sa osobom od poverenja koji ću reći šta da mi zaokruži, odnosno na koji način želim da glasam. I ostaje na meni da joj verujem da je ona zaista zaokružila onako kako sam ja rekla. Nekada i zaista imaju motivaciju i volju da izađu na biralište, ali ako žive recimo sami ili ako su slepe, a starije osobe, mi imamo u Savezu slepih 2/3 naših članova koje su starije osobe, koje možda nemaju ni svog partnera pored sebe, možda su im deca otišla negde, oni nemaju nikoga da pozovu.